ste mi dobro došli u moju novu epizodu. Ako vam se sviđa, ostavite like, pretplatite se ako me vidite na ekranu. Kliknite zvezdan, ako vam se ne sviđa, dislike. A danas išlo snimam kako tata je malo dovršio motor. Tata je malo dovršio motor. Idite na moj TikTok i proverite jer... Evo vam. A sad... Ajmo da vidimo. A sad se tata udario. Na ovo? Ti baci ovo u kontejner. Šta je ovo? Samo dore. Obično meni je zanimljivo kad vodim kameru. Hodam. Ne znaš da li ću. Ćao! A ne znaš što? Evo ti Rikice. Obično ovo nema jedan točak. A sva imaju. Doći vam. Šta? Ne razumem. Ajmo sad da podižemo. Svi vidite kako ja to podižem. Ali Srećo, moraš ovako. Ajde. Ček. Mora tata da ti samo namesti. Da ne bi udario drugo kola. Može tako. Drugo kola. Prvi će da udarite. Jesi zavrnuo? Tata je zavrnuo. I vidite kako to lepo se podiže. Čekajte, da vam snimiti dopis. Ste već i podižao, to možete da vidite. I ja sad ovako radim samo. Vidite kako se ono diže. Aha, već da digne auto. A moraš jako. Leti. Dobro, ček. Dobro je sad. Dobro je, ljubavi. Ispali ti naočare. Kola, auć. Tek sam se šišao. Tek sam se šišao. Ništa ne diraj više. Digne. Što to kondeva? Šta? 90% mi. Šta sad? Mi ćemo morati da spustimo izgleda ljubav. Sad gledaj, sad tata zupči motor. To se zove zupčenje. Šta je to? Moramo da uzupčimo da bi radio. Šta je to župčenje? A moraš da ga uzupčiš ljubavi da bi radio auto. Ajde, ne morate, sad ćemo da potraje, morat ću da pomognem, a vi drugi da ugostite.